Pa eto, dočekao sam da vidim i ovo. Nekad sam tucao kamen u ovom terenu, ovde na šljaci, gde nisi imao iglu gde da baciš. Eto. I redno je da ova omladina dočeka bar ovo šta smo mi nekad gradili. I naravno ovde su gostovali i mnoge ekipe strane kao Galatasaray, Mikke Basketbari, prvaci države, Proleter, Zvezda, Partizan, tako da su mnogi ostavljali bodovja ovde i u rukometu i u košarci. Da li smatrate da su uslovi za bavljanje sportom danas mnogo bolje nego što ste vi nekada imali? Pa to su druga vremena, sigurno da ne može da se to uporedi, ali ja svoje vreme nikad ne bih dao ni za ove terene.